Ukoliko imate biznis ideju i želite da je realizujete, radionica Preduzetnički DNK vam može pomoći da spoznate u kom pravcu vaša strategija treba da ide. Da li su vaše sklonosti okrenute ka prodaji organizaciji i koja je vaša specijalnost? Preduzetništvo je nešto što je budućnost. Dakle, točak istorije se ne vraća unazad. I ono što je sigurno, to je da će danas sutra svi biti preduzetnici, ne zato što žele, nego zato što jednostavno će to biti pitanje opstanka. Ono što najviše plaši preduzetnike je zapravo ono što i svakoga plaši, a to je neznanje. Dakle, nepoznavanje stvari. To je jedna stvar. Druga stvar, zašto i jeste ova ideja o preduzetničkom DNK, upravo to. Radionica se realizuje u organizaciji Kongresnog edukativnog centra u subotu u 17 sati na golf terenu na Spensu i traje 3 sata. Edukacija preduzetnika i budućih preduzetnika u vezi sa njihovim preduzetničkim DNK. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem našeg sajta www.kongresniedukativnicentar.com ili putem naše Facebook stranice ili Instagram profila. Podsećamo da je grad Novi Sad i ove godine opredelio 160 miliona za podsticaj i samozapošljavanje i zapošljavanje, što je 4 puta više od drugih lokalnih samouprava.